Da li se može sanirati kvar na srcu i zašto smo čekali na novi album 10 godina Ane Stanić, reći će nam upravo ona, naša gošća ovoga jutra u Jutru za sve. Dobro jutro i hvala vam što govorite za Jutro za sve. Znamo da ne volite jutarnja izdanja, da niste jutarnji tip i da volite, kako mi to u Bosni kažemo, da očejfite koji sat u jutru. Dobro jutro, pozdrav svima, drago mi što sam sa vama. Pa da, nisam jutarnji tip, ali s druge strane volim da ispoštujem vas koji pravite jutarnje programe i koji ste spremni naravno da podržite moju muziku i moj novi album. I da vam odmah odgovorim na pitanje, nije baš čekalo se 10 godina, jer ja sam u stvari u tom periodu izbacivala singlove, čak i jedan maxi single sa 3 pesme, i oni su objedinjeni svi na ovom sada albumu, koji ima čak 22 pesme, a one koje su nove, koje su nastale u protekle 2 godine, njih je 11. I svakako je tu velika količina nove muzike koja je nastajala, kažem, u tom prethodnom periodu. Pa možemo li popraviti taj kvar na srcu ili ipak ne možemo, ili uz muziku je moguće sve? Uz muziku je moguće sve. Ja stvarno mislim da muzika ima to neko terapeutsko i blagotvorno dejstvo i da je zaista neki medij koji za nekoliko sekundi već može da utiče na čovekovo raspoloženje bez da se čak i previše uključi u to. Zaista mislim da je izuzetno moćna umetnost i gledajući po sebi, kada ja sam slušalac, kad sam ja konzument neke muzike koja se meni sviđa, meni to zaista ima terapeutsko dejstvo i naročito kad se posvetim tekstovima koje neki pevači koje ja volim otpevaju i prepoznam neke svoje situacije, neke svoje dileme, neke svoje strahove, to mi puno znači. I onda sam nekako na ovom albumu, nisu sve pesme naravno o kvarovima, pesme su o, ima i jako optimističnih i pozitivnih i srećnih pesama, prosto sam pevala onome što se meni dešava, to što mi se dešavalo i što osjećam, ali u svakom slučaju mislim da slušajući moj album ljudi mogu da uđu duboko u svoje emocije i da nekako, ako bih ja sad razmišljala šta bi bilo idealno, to je da nekako shvate neku imaginarnu poruku svih mojih pesama da je okej biti ranjiv, da je okej biti tužan, ali da isto tako je jako važno posle svega toga ustati i biti optimista. Upravo tako, jer uvijek svane i kako kaže pjesma, kad svane, mi to je nekako za nas jutarnje tipove, da se razbudimo prije jutarnjeg programa, ali i saradnja sa Sky Viklerom. Da, on je moj stvarno dragi saradnik i prijatelj. Ta pesma je onako potpuno različita od svih ostalih, ne znam uopšte u koji bih to žanr svrstala, ali upravo isto je govori o tome. Mislim, ona je onako pozitivna, ima taj neki ono bukvalno da je pustiš u kolima da ti je lepo, a suštinski tekst koji on pisao govori o tome da će ti svanuti kada nekog više ne budeš vidio pored sebe. Ali to je to, mislim, svi mi nekako doživljavamo razne situacije u životu i kao ipak treba da se fokusiramo na sebe, svoju snagu, verovanje u sebe i da, iako je neko za nas loš, može da svane novi dan i da budemo okej sami sa sobom. Ono što se sprema, evo za sami kraj, je specijalni koncert u decembru. Da, ali još uvijek nisam zakazala datum, tako da još uvijek ne mogu da kažem to precizno, ali bih voljela da onako na specijalni način obeležim ovaj album i ove nove pesme. Ja sam na promociji u Beogradu 17. septembra izvela 5 novih pesama i to je stvarno bilo divno. I sad su se već nekako posle ovog prvog vremena izdvojile određene pesme za koje još uvijek nisam snimila spot, tako da već sad otprilike znam neki puls publike, a naročito ću ga znati kada to budem uživo otpevala i stvarno jedva čekam. I mi jedva čekamo i koncert i da dođete u Bosnu i Hercegovinu. Ana, hvala puno za gostovanje i rado ćemo slušati numere u Jutru za sve. Prijetno. Gošća Jutra za sve bila je Ana Stanić. Ipak se može sanirati kvar na srcu. A mi smo došli do kraja našeg zajedničkog druženja. Nadam se da smo lijepo zaokružili ovu radnu sedmicu. Ovaj petak neka vam ne bude crn. Pamtite ga po dobrom, budite pozitivni, ostanite vedri, lijepi, nasmijani, širite pozitivnu energiju, ljubite ljude oko vas i gledajte Radio Televiziju Bosne i Hercegovine. Doviđenja i prijatno.